Maki, možeš da sviraš neki klavijer lagano? Beograde, došli smo do posljednje pesme za večeras. Puno je tužnije od toga. Obično kada dođe kraj koncerta, svi zaboravimo da kažemo hvala ljudima bez kojih ovo ne bi bilo moguće. Broj jedan, bez svih možemo, ja mogu bez svih. A pre toga, zamolila bih sve kolege koji su bile na sceni večeras da se vrate na scenu, da budu zajedno sa nama bez obzira što ne sviraju. Dakle, bez vas i bez njih ja ne postojim i mene nema. Tako da, jedno veliko hvala vama. A dragi kolege, čast i zadovoljstvo deliti scenu sa vama. Ima vas mnogo, ne mogu se, trajalo bi tri dana da vam se svima zahvalim beskrajno. Jedno veliko hvala svim organizatorima, svim mojim saradnicima, ima ih jako puno. Puno nas je radilo na ovom projektu. Nadam se da će druga strana ploče postati tradicija. Mislim, vi praktično ste platili da meni bude lepo, ali se ja iskreno nadam da je bilo lepo i vama večeras. Niste bili desetka, tako neki 8,5-9. Znate zašto? Znate zašto? Zato što desetka ne postoji. Ni ja nisam za 10. Ja svoje 10 jurim sutra, preko sutra, za godinu, za 2, za 3, za 5. Tako da suština svega je da ostavimo trag, da budemo dobri ljudi. Ne budemo bagra, budemo dobri. Se volimo. Sad sam malo možda ono patetična, ali ja to stvarno mislim. Tako da, hvala vam što zajedno jurimo moje 10. Ajde da uživamo u posljednjoj pesmi zajedno. Zavole, što im tuga prati tragove. Kad se jedno drugom nadaju, što sa gore i tako stradaju. Kao zvezde koje padaju. A ona ostane. Nije ljubav to kad sa njom bol predugo traje. Ljubav je tek kad za uvek nedostaje. Kad ostariš sve zaboraviš, a ona ostane. Hvala, Beograd!